Svima ljudi, dosta ljudi mi se javilo u posljednjih 24 sati, pita Janko šta ti se desilo, koji problem si imao. Ljudi, jučer sam snimao klip sa Kinezima, završio snimanje klipa, izlazim ispred, neki čovjek, neki dečko ovdje preko puta dolazi sa stanice i dolazi meni, kaže ima neki problem, jel? Ja rekao, nema problema, i on kao ustaje, znači ovako je bio ispod mene na zidu, metar ono od mene, i ustaje ovdje, popeo se na zid. Ja sam morao burno da reagovao, nisam dozvolio da me on ne udari, jer šta bi on tražio na zidu, iskreno gore, mogao dozvoliti da mi kaže. Tako da malo sam burno reagovao, vidjet ćete sve u klipu, ja sam dobro, pocipao mi je najbolju majicu koju sam imao, bila mi je najdraža, još sam je kupio na putovanju. Tako da ljudi, dobro sam, hvala puno svima koji pitaju Janko kako si, jel si ok, šta se dešava, hvala Bogu jesam. Neću da dozvolim da može neko tako da se ponaša i da misli da je neki frajer.